inače u ovim polufinalima prva dva čamca idu direktno u finale. Treći od sva četiri polufinala, znači treći najbolji vremenski od sva četiri polufinala ide u finale. Biće ovo izuzetna trka i veliki zadatak za našeg Marka Tomićevića koji startuje odlično. Izuzetno je pokazao svoju taktičku zrelost Marko Tomićević na prethodnim takmičenjima. Odlično je znao da izbalansira snagu, pogotovo za ovakve distance na 1000 metara. Vidimo, već je prešao u aerobni rad Marko Tomićević, dugački zavesli za njega i ima pola dužine prednosti ispred Rene Holten-Polsena. Naravno, treba da se čuva ovih kajakaških ajkula, da ih tako nazovemo, pored njega Kena Wallace-a i Maxa Hoffa. Sada su u lovu Max Hoff, Ken Wallace i Rene Holten-Polsen na našeg Marka Tomićevića. On ide izuzetno za sada. Ima odličan ritam. Sada je pitanje ko je u stvari od ova četiri kajakaša najopušteniji, najrelaksiraniji, ko je ušao najbrže u svoj aerobni rad. Rad u kome nema prevelikog zaduživanja kiseonikom i gde nema puno stvaranja laktatne kiseline. Marko Tomićević za sada izgleda još uvek drži relaksiran nivo vožnje. Mislim da polako dobija sada i na samopouzdanju Marko Tomićević, jer vidi da ovi njegovi dugački smireni talasi su vrlo funkcionalni u ovoj situaciji. Vidite sada odjednom Maxa Hoffa i Rene Holten-Polsena koji dižu finiš. Nadamo se da će na poslednjih 250 Marko Tomićević imati snage za dodatni finiš. Skoro dve sekunde prednosti. Sa skoro dve sekunde prednosti ulazi Marko Tomićević u poslednjih 250. Biće ovo velika borba. Rene Holten-Polsen je odustao od ove borbe sa Maxom Hoffom i Marko Tomićević. Već sad možemo da kažemo da samo uvereno grabi ka svom finalu na 1000 metara u kajak jednosedu. Jedini koji mu može zapretiti je Max Hoff, ali to sad već i nije toliko bitno. On je uspeo da dođe do za njega vrlo vredne druge pozicije i izborio je direktno kvalifikaciju finale. Sve čestitke Marku Tomićeviću. Još jedan čamac srpske reprezentacije u finalu nakon ženskog kajaka četvoroseda i Marko Tomićević dolazi do finala. Max Hoff sa dosta problema, sa velikim finišom je uspeo da dobije Marka Tomićevića na kraju. Očigledno, Tomićević odgovara da prvi deo staze izvuče u jačem ritmu. Mladi kajakaš kajak kluba Zemun nije nas porekao u svim onim rečima, hvali i epitetima koje smo mu dali pre početka ovog polufinala. Dobio je i Kena Wallace-a i Rene Holten-Polsena.